Dat is het goed geweest, ja. Kom eens weer stakla. Kao sa, kao ja kad mu ga dam na kotaču. Ja mislim da pravi magiju. Šta ti misliš iskreno? Ja mislim, slažem se s tobom u potpunosti. Samo moraš stisniti, znaš. A? Moraš stisniti koga šiš. Nema puno, nema lijevo desno. Samo, nema, druže, samo pravo. Tako je, to pričam ja, znaš. Hvala, majte. Šta se smeješ? Gdje za djevera kapu? Kako? Viži? Znaš li ti za koga ćeš ju dati? Za njega ko Bog da. Smešno, nije smešno uopšte. Smiješno, evo, viš. Ti, ne zna ni Gojaranu da pije, hoće da se uda, druže, sve ispada, brate. Šuplja usta. Znači, vidi, sve, onda moraš da nas poštuješ, viđi. Mi smo ti kao jedna velika, znači, familija, kao dinastija, razumeš, znači. Oli da ti pričam sad što trebaš da činiš, znači da krenemo od majka bosa. Treba mi tebi da pričam što trebaš da činiš da slađem. Šta čekaš više? Šta čekam? A šta da će? Ajde, reci mi ti, evo reci mi, evo ja slušam tebe, ti moraš, si mlađa. Moraš da napraviš prvi korak. Ja sam napravio, brate. Šta? Sedneš i pričaš sa njom lijepo, kažeš kako stoje stvari, šta osjećaš? I to je bilo, evo, malo pre, ja sam ti rekao, brate, da smo pričali, brate, ovako radio. Da. I? Nismo pričao detalje neke. A sad tu što je Filip došao. I, ovaj, pitao kao... Kakav je status, znaš? Da. Ona kao, jeste vi kao u nekoj kao šemiji, ona viče da. Ja kažem mu, kako je šemi, brate, i ti se mudamo. Pa kao to je to. A devil, da. Ja kažem da, brate, ali ti znaš šta te on pita? Da. Znači mi kad pitamo, brate, sad jedan drugog, znači si u šemi, brate, si u vezi, brate, znači si u šemi sa Nitom. Šta sam te ja pitao? Da li si sa Nitom, da li u vezi, kres kombinacija, ovo ono. Da. Znači to znači to, razumeš, znači? Da. A ona je iskapirala kao, jesi kao, znaš, muvate. Te bra vidi, nismo mi Baltazari, brate, da, znači. Da, ja, realno. Ha? A realno, da. Jeste vi... Gde ona? Da mi donese kapu za nas. Bravo. Tako i ko tebe zna ispasti? Ne znam, ja nosim ovako kratke stvari u dobro kad sednem, pa... Nije, brate. Ona je malo normalnija. Još, nešto mi kaže sad Brandon, ja sebam kafu i mi kaže, niti li si trenirala nešto? Znači... Iako nisam, što kaže, brutalno izgledaš. Boki, u napadu nema šta. Druže, vidi, znaš koliko će to vidi, evo. Ja mislim da je... Ja ne dajem nikakve rokove ja nikome. Ja mislim da je zver. Ja nikome da je dajem, brate, nikakve rokove. Jer ja, znači meni, ti znaš kad meni dođe, brate, preko kurca. Znači, kod mene ti ili džaj ili po, brate. Da. Ali zato ti kažem. Znali smo se izviđenja, dobar dan i doviđenja. E, ali zato ti kažem, nema puno čupri više. Kako sam repušio kurcem ovu Maju, brate. Niste ovo nije. Druže, znači ne dam... Tebi dam jaknu, brate, razumeš, jaknu 2.500 €. Da. Znači, svaka šuša, druže, meni jaknu od oblačenja, znači ja tebi mogu da dam Filipu, brate, razumeš? Da. Znači, mogu njoj da dam da se ogrnu. Ona je moja, brate, znači ako je tvoja, ona je moja. Da. Ja ne mogu da dam... A šta bez pitanja vam se da? Još je kao uzima, kao jako, a pre toga, brate, priča kao dam dečku, kao da poklonim dečku, da ovo, da ono. Znaš, bre, kurac. Kao šta kao glumite, kao vi ovo ono neš, vjerojatno se odnosi na tebe, na Filipa, na mene, kao šta kao vi ste kao mafijaži, vi dečete kao ko, sam ja kad izađem. I kad budeš izašla, brate, vidi, kad budeš izašla, imaš da pušiš, brate, celom, brate, znači, vodu, brate. Nije ona loša, samo je to malo loša. Što, brate, kad je petarda, bre, znači, vidi u džugli, brate, nije čista, ljubite, tvoj brat. Nije čista. Imam ja jednu što nije čista, ali se borim. Nije ona, ona je čista, brate, nego pusti me, brate, razumeš li to kad ona nešto... Ja, Milane. Ja sam pušila
zamolila samo jednog da me gira. Ćuti, ćuti, rekao ti da moraš ćutiš. Šta?